Dobrodošli na našu, ja mislim, već jednu sedmu, osmu konferenciju ovog tipa, koju nekako svake godine vezujemo za Nišvil festival zbog toga što je on postao stvarno magnet za društvena zbivanja u gradu. Dakle, kad god je Nišvil, ovaj naš grad nekako postaje metropola i mi smo ponosni na to i gledamo da iskoristimo taj vibe koji grad ima u ovim danima. Kao što vi svi verovatno znate, Nišvil nam je trenutno u krizi i verovatno je ovo poslednji put da će se odvija u Nišu, makar tako kažu iz organizacije. Stoga bih hteo svima prvo da kažem da ako se do sad niste akreditovali i uzeli akreditacije pres za večerašnji Nišvil i ono što vas čeka narednih dana, da to uradite kod Jovane. I još bih vas zamolio da eventualno na neki način doprinesete tako što ćete da tweetnete, pošaljete nam neku impresiju o Nišvilu, zato što su oni neki naši, ne samo saradnici, nego i saveznici sve ove godine, bez obzira na to što svako od nas radi na svoj način, došli smo u situaciju da se otimamo za to malo parče razuma koje nam je ostalo ovde i u gradu i u Srbiji. Tako da, još jedna moja molba, ako možete da narednih dana na neki način vašim viđenjem i vašim tweetovima ili vašim impresijama o Nišvilu podržite Nišvil na taj način što ćete da kažete koliko je on vama bitan i bitan nama, a mi ćemo da se trudimo da onaj zakulisni deo koji se tiče zdravog razuma koji sam malo pre pomenuo, odnosno opstanka na ovoj sceni koja je postala poprilično onako lov u mutnom u poslednje vreme, da probamo svi da damo doprinos na temu koliko smo jedni drugima značajni i kao što je već deseta godina nepunih naša ideja da vidimo na kakav način to mediji mogu da budu odgovorni građanima. Čini se da je postala floskula taj naš moto, međutim svake godine mi iznova dobijemo inspiraciju da preispitujemo ideju zbog čega su mediji tu zbog građana, jer smo počeli da se podrazumevamo njima, da više niko ne razume koja je suštinska vrednost medija, pogotovo lokalnih. Večeras nam je tema uticaj lokalnih medija na javno mnjenje i to kakav je put lokalnih medija sada i u narednim danima, mesecima i godinama. Tako ćemo otvoriti ovu našu konferenciju. Sutra ćemo da pričamo malo o navikama publike, odnosno o tome šta ljudi žele i ne žele da čitaju u medijima. Poslednji Reutersovi izveštaj pokazuju da su ljudi umorni od depresivnih vesti. Da li je poenta u tome da ih izbegavamo ili da budemo nekakva refleksija stvarnosti koja već izvesno vreme pokazuje da smo svi na pravoj strani, ali smo nekako i umorili mnjenje, pa da vidimo samo da li treba da menjamo kurs ili da ostanemo na tome, a da menjamo stvarnost. I čeka nas isto panel koji će da se tiče navika u digitalu, odnosno kuda ide ovaj naš digitalni brod koji smo nekako, kojim kormilarimo već neko vreme, ali čini se da se struje sa svih strana pogoršavaju i da guraju u različitim pravcima, gde ćemo da opstanemo u tome. To je otprilike neka agenda koja nas čeka. Ono što mi kao Južne vesti već izvesno vreme pokušavamo da negujemo jeste da se družimo na neformalnim delovima naše konferencije. Dakle, ovo što sad čujemo je samo nekakva inicijacija onoga što treba da diskutujemo i u kafanama i na druženjima na Nišvilu i tako dalje, da vidimo na kakav način mi stvarno menjamo društvo i da li uopšte utičemo na to ili smo svi u zabludi. Eto, to je otprilike nešto što nas čeka. Ja vam svima još jednom želim dobrodošlicu i u principu naše druženje je nekakav početak. Naše produbljivanje tog druženja, odnosno nekakva saradnja koja već postoji, je put ka uspehu, a da li ćemo da uspemo, zavisi samo od toga da li ćemo sve ovo što smo postavili za ovih 5-7 godina nastaviti stvarno da vrednujemo ili će da se utopimo u celoj ovoj, mogu slobodno kažem, žabokrečine koja nas je okružila i u medijskoj zajednici i u navikama publike, na kraju krajeva onome svemu što dobijam kao negativan input od države koja bi trebala da bude saveznika, nekako u poslednje vreme nije. Još jednom svima hvala i prepustit ću ovaj mikrofon pametnijima i boljima od sebe. Pavle, izvolim.
Osećam se prozvanim. Hvala, Niđo. Dobar dan, dobrodošli i u moje ime. Moje ime je Pavle Zlatić, dolazim iz organizacije IREX, ispred projekta koji se zove Medije inovacije i koji će trajati u naredne 4,5 godine uz podršku USAID-a i SIDE, što je mnogo manje važno, mnogo više važno da su me prijatelji, kolege iz Južnih vesti, Medija Reform Centra i City Smarta pozvali da i ove godine budem deo ove konferencije. Biću dosadan pa ću pričati večeras malo kao moderatora, sutra kao panelista, tako da se unapred izvinjavam. Nikola otprilike rekao dobar deo onoga što sam ja hteo da kažem u ovaj uvodu i mi ovde se svake godine, sad koliko 6-7 godina, okupljamo i načinjamo neke slične teme i meni je lično ovaj događaj, osim što se dešava ovde i što je obično praćen dobrim stvarima i dobrim ljudima, važan zato što nekako bar ovde uspemo da pobegnemo od, ajde kažem, klasičnih žalopojki i nekako pokušavamo koliko god je moguće da se okrenemo prema nekim rešenjima i budućnosti. Ljudi koji će mi pomoći da i večeras to probamo da uradimo su Jovan Kamarović iz Glasa Šumadije, Nikola Lazić iz Bujanovačkih i Tamara Milojević iz Medija Reform Centra u Nišu. Inače, moje drage kolege sa kojima sam i kroz projekat na kome radim i unazad dosta godina sarađivao i mislim da su idealni sagovornici u stvari za neke teme koje bi trebalo večeras da načnemo. Ja sad imam par nekih floskola koje bih da izgovorim, koje su vezane za tu neku scenu koja je mene kao, ajde kažem, Beograđanina i bivšeg medijskog radnika iz glavnog grada zanimaju već dugi niz godina, jer u svom nekom prošlom životu sam dosta sarađivao sa lokalnim medijima kao urednik jednog velikog nacionalnog medija. I ono što je evidentno i što ne mora mnogo puta da se kaže, da je pravih nekih nezavisnih medija na lokalu svake godine sve manje. To se vidi što kroz saradnju sa njima, nacionalnih medija sa lokalnim medijima, što evo kroz ovu donatorsku zajednicu koja suštinski ima sve manje kvalitetnih ljudi da sa njima radi i da im pruža podršku, ali ih ima. Postoji ta neka teza da lokalni mediji kada bi nestali ne bi se nešto mnogo promenilo. I ja ponekad volim malo da odem u tu stranu, ali ispostavi se da nema tog malog broja kvalitetnih medija, da bismo imali još više tih nekih medijskih crnih rupa širom zemlje i da, iako ne ide sve u dobrom pravcu, verovatno bi bilo još gore i mnoge koji bi trebalo da budu pozvani na odgovornost ne bi bili pozivani na odgovornost, pa čak i ono malo stida i sramote što postoji na tim nekim nivoima, ne bi moralo da se to ovaploti u javnosti. Mi znamo da je medijski ekosistem centralizovan, da je postoji to beograd-centrično izveštavanje, nacionalni mediji suštinski više nemaju dopisništva, dakle, doseg informacija ne samo iz Niša, Novog Sada, Kragujevca, Čačka i većih mesta, nego iz gomile malih praktično se ne vidi u javnosti. Međutim, postoje ti trenuci kada dođe do frke i kada shvatimo da su ti lokalni mediji itekako važni i postoji tih niz nekih banalnih primera, pa kad padne letni pljusak u Nišu i potopi se Durlan, ti to ne možeš da znaš, odnosno Durlan, ti to ne možeš da skapiraš ako ne znaš ljude iz lokalnih medija, ako u Kragujevcu kreću neki autobusi ka nekim obeležavanjima nečega, ti to kao građanin Srbije ne možeš da znaš ako nema Glasa Šumadije. Ako jedan izborni sistem zavisi od jednog malog mesta na jugu Srbije, ti suštinski ne znaš šta se tamo dešava, osim nekog zvaničnog narativa, ako nemaš Bujanovačke. Tako da postoje ti neki problemi i neki akutni, hronični, neke neuralgične tačke koje shvatamo da moramo da znamo nešto o njima samo uz pomoć ljudi kao što su ovi i mnogi drugi koji rade u Srbiji. Dakle, teško je, ali ovde se bar okupi dosta dokaza da je i moguće. I prošle godine ili pretpošle smo ovde sedeli, mislim da je Bilja sedela sa mnom i negde smo malo konstatovali da moraš biti malo i nenormalan da se baviš ovim poslom. Pa je sad vreme da, ajde, među malo nenormalnima razgovaramo gde su ti lokalni mediji, šta oni mogu da rade da bi opstali. I mislim da kroz celu ovu agendu koju je Niđa najavio protiče jedna nit koja dosta važno povezuje jednu od stvari koja je negde malo zanemarivana u proteklim godinama,
zbog objektivnih, subjektivnih razloga, a to je taj odnos nekih lokalnih medija, međusobni odnos i odnos sa onima što bi trebalo da bude najvažnije, to je njihova publika. Pa s toga bi možda bilo dobro da pogledamo jedan kratak video koji je izrađen sa delom neke publike, pa ćemo onda, ja ću prestati da vas davim, a počet ćemo da pričamo o pravim stvarima. Jel imate poverenja u lokalne, recimo, novinare, u lokalne medije? Pa imamo, zašto da ne, kako da ne, sigurno. Mahom što se tiče ovih naših niških objektivno vesti daju. Jel biste se pre obratili kad imate neki problem medijima ili možda nekoj instituciji direktno, kako biste to rešili? Pa najlakše ime medijima, medije su na prvo mesto. Inače institucije su teško da se dolazi do istine, a medije su ti koji brzo prenose vesti. Verovatno ima utice i na institucije da malo više povedu računa o zaštiti građana ili problemima građana koji imaju. Pa nadležna institucija. Volim da zovem do duše i Belami. Uvek. Uglavnom zovem Belami. Tamo u našem kraju ima dosta trave velike. I onda to niko ne dođe, ja pozovem Belami i Jocu. I on to reši čovek. Posle dan, dva, dođu ovi srede, tako da volim novinare da pozovem. A da li verujete lokalnom novinaru? Pa novinaru, ako ćemo pošteno, i tako i tako. A zbog čega? Kako može da povrati vaše... Novinar može biti, može plaćen, može, ko zna kako može da interpretira. Pa verujem, ali nisam imala, mislim, kontakt do sada i tako. Pa zašto ne bi verovao? Oni nam dosta pomažu u tome. A kada biste kontaktirali novinare? Kad ovi ne bi reagovali onda. U tom slučaju da. A da li verujete lokalnim novinarima? Zašto da ne? Pa trenutno sad u ovoj situaciji ima gde se može verovati, a da i ne. Da budemo realni onako. Da li su oni opravdali vaše poverenje ukoliko verovali? Jesu, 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 za sad jesu. Naravno, svakako. Nemam razlog da ne verujem, pa bih rekao da verujem. Ali postoji neka mogućnost da se možda povrati poverenju? Pa trebalo bi da se radi na tom. Da novinar izveštava ono što je pravo, što jeste, da bi svi drugi verovali u ono što novinar kaže. Eto, to je mali uvid u to šta publika misli i koliko veruje i da li zna uopšte šta su lokalni mediji. Mi smo radili u okviru proteklog projekta jedno istraživanje koje se bavilo upravo time i podaci su bili dosta čudni jer iz nekih sredina smo dobili odgovore da ljudi tvrde da im nisu potrebni lokalni mediji, a onda kad ih pitate malo dublje da li su ikad imali pravi lokalni mediji, oni kažu da nisu, pa onda ne možeš da znaš na osnovu čega tvrde to što tvrde, ali jedna od, ja mislim, jedan od ključnih pokazatelja koje smo videli u poslednjih par godina i jedna od tih frka o kojima sam govorio možda predugom uvodu je bila ta korona, kada su, niz nekih lokalnih medija u Srbiji zbog načina izveštavanja nacionalnih medija i toga kako smo dobili informacije na kašičicu, uvećali drastično svoju čitalačku publiku. Jedan od takvih medija je Glas Šumadije, koji je između februara i marta 2020. uvećao svoje broj posetilaca i otvorenih strana za 3 puta, što nije malo u ovom digitalnom svetu. Peto pitanje za Jovanku. Napravili se taj jedan veliki skok i dobar deo tih ljudi i dalje ostao. Znači, prepoznao je Glas Šumadije kao, ajde kažem, važan glas. I ko su ti ljudi i zašto ostaju i na koji način održavate vezu sa njima? Pa ja bih prvo da se pohvalim da nije samo dobar broj ljudi ostao, nego je dobar broj ljudi novih došao. Mi imamo u odnosu na prošlu godinu, prvih 6 meseci ove godine, za 16% nam je povećan broj poseta, u odnosu na pretprošlu godinu, odnosno godinu korone, za 36%. A kako počinje to sa koronom? Prvo, svi se susrećemo u tom trenutku sa nečim što je nepoznato.
kada je sada, ako objavimo da je 400 ljudi obolelo u Kragujevcu od korone, to više niko ne reaguje. U trenutku kada objavljujemo da je u kliničkom centru u Kragujevcu registrovan prvi oboleli od korone, mi nemamo zvaničnu informaciju. Proveravamo kod svih kod kojih možemo, svi nam potvrđuju, ali nemamo zvaničnu potvrdu i mi zapravo rizikujemo da verujemo direktoru Instituta za javno zdravlje koji u tom trenutku jedini u Kragujevcu od svih zdravstvenih ustanova nije partijski organizovan i vrlo je raspoložen prema novinarima i to je nama dugo bio najčitaniji tekst. Imali smo donekle i sreće u Kragujevcu, baš zahvaljujući tom institutu za javno zdravlje, da je bio otvoren prema medijima. Kad smo prvi put pozvala zamenika direktora, koji je inače epidemiolog, da pitamo za informacije, on je rekao koliko je važno za ljude da imaju, da su zdravi, toliko je važno i da imaju pravu informaciju. I mi počinjemo maltene svaki drugi dan da idemo live na Facebook stranici portala, razgovore sa nekim od lekara koji što daju savete, što informišu. Mi tog trenutka smo u jednoj maloj prostoriji i sve to emitujemo telefonom. Zahvaljujući Airexu mi sad imamo kamere i ozbiljan studio, pa sad možemo i malo ozbiljnije da zapravo mnogo ozbiljnije da radimo, otvaramo i rubriku sa prve linije, gde naši reporteri, novinari i fotoreporter odlaze u zdravstvene ustanove, ne samo Institut za javno zdravlje, Dom zdravlja, u klinički centar, gde razgovaramo sa ljudima koji su, i to su zaista u jednom trenutku onako potresne, maltene ratne priče, gde razgovaramo sa ljudima koji leče ljude, koji primaju pacijente, s kakvim se problemima. Znači imamo tu jednu vrstu otvorenosti. Građani nam veruju, naravno, i kasnije nastavljaju da veruju, počinju da nas zovu, kad kreće vakcinacija, zovu da pitaju gde su vakcinalni puntovi. Tako da mi imamo sve vreme, zapravo mi smo i registrovali se kao mediji lokalne zajednice i sve vreme od kada postojimo i radimo kao mediji lokalne zajednice, zato što imamo tu neku saradnju sa građanima, otvaramo i rubriku Heroji zajednice, gde nam građani javljaju te neke pozitivne primere iz svoje lokalne zajednice. Čak smo napravili izložbu koja je bila u pešačkoj zoni, pa su ljudi dolazili da vide. Tako da mi za to vreme, zapravo od kad postojimo, mi ne postojimo tako mnogo, sad smo u petoj godini, mi sve vreme imamo tu saradnju sa građanima. U jednom trenutku je nas su zafrkavali u Kragujevcu da ako ne hoćete da vam se asfaltira ulica, pozovite Glas Šumadije, zato što ovo što je ova žena rekla, zovem Bela, mi nas često pozovu i onda kažu evo neće da izađu, da ne znam, ima rupa, ima ulica, dođite, uradite, dođite, snimite. Onog trenutka, to se zaista dešava kad mi pošaljemo dopis, moramo da se pozivamo na zakon o slobodnom pristupu informacijama od javnog značaja, pošto pretpostavljam kao i u drugim lokalnim sredinama, to je način da dobijemo informaciju. Kad pošaljemo dopis, pre nego što stigne odgovor nama, već su te ekipe neke komunalne na terenu i rade onaj posao zbog kojih su i građani zvali i što bi trebalo pre medija. Ne bih ja sad mnogo da pretpostavljam da će i Nikola da kaže nešto o tome, ali mi smo i sad imali, to malo je bilo na, propratili su i nacionalni mediji, kako se to kaže, imali smo, odlazili su autobusi na ovaj skup, kako se to zvalo, u pomen žrtvama Oluje u Novom Sadu. Nama su danima pre toga javljali građani i javljali su nam zaposleni iz javnih i javno-komunalnih preduzeća i iz gradske administracije da se na njih vrši jedan strašan pritisak da idu za Beograd. Mladi ljudi iz sportskih klubova. Glas Šumadije je bio jedini medij koji je zapravo fotografisao i uradio anketu sa tim ljudima. Nakon toga je Gradski odbor Srpske napredne stranke izdao jedno saopštenje da smo mi mrzitelji što Srbije, što predsjednika države, pošto je to valjda jedno isto, i da smo se prodali za šaku dolara, ali smo sve vreme, i to je bio jako čitan tekst, i sve vreme smo, mislim, ne samo što je bio čitan tekst, nego smo mi pokazali zapravo kakve pritiske ljudi trpe, tako da nijednog trenutka vodimo računa da ne objavimo nešto što nije istinito, da proverimo, ali mislim da je to način da zaslužimo poverenje građana i to u Kragujevcu postoji. I još samo bih volela da kažem da je isto mnogo važna ta saradnja između lokalnih medija za Kragujevac, odnosno za Glas Šumadije, je jako značajna i ne samo saradnja kada je reč o razmeni sadržaja sa Južnim vestima, sa
Ozon Presom, sa Bujanovačkim novinama, već je to jedna vrsta podrške i jedna vrsta nama sigurnosti, odnosno osjećaj da nismo sami kada se dogodi neka ovakva situacija kao što je recimo ta reakcija SNS. Evo upravo u toj mreži medija koji imaju saradnju, tu su i Bujanovački, koje dolazi iz sredine koja je manja od Kragujevca, manja od Niša, ima manja od svih, a ima dosta nekih svojih velikih, možda najvećih specifičnosti, da se tako izrazim. Bujanovački dalje uspevaju da rastu iz godine u godinu, odnosno broj čitalaca u maloj sredini i čitalaca koji dolaze van sredine je sve veći. I Bujanovački imaju jedan pristup koji je to meni kao, ajde kažem, medijskom profesionalcu uvek zapada za oko, jer pravi dobar balans između ovih vesti o kojima je Jovanka pričala sad, dakle, govorimo o toj nekoj politici, nekim stvarima koje su važne za građane i nekoga, da kažem, sadržaja koji, da se tako izrazim, čini svakodnevni život grada. Tu ima dosta videa i sličnih stvari. Kako vi postižete kao mediji, gde nalazite taj balans i otkud, eto, Bujanovačke vide prostor za novi rast u takvoj sredini? Sada, zdravo svima zapravo, dobro veče. Pre godinu dana smo ovde sedeli, samo je bilo prepodne, sećam se da je bila strašna vrućina, sada je strašno prijatno, ali se teme nisu promenile. Zapravo, lokalni mediji su tu gde jesu, ali to ne znači da treba da sad kukamo i da se žalimo i da sve to, imam jedno mišljenje koje u stvari dugo delim sa svojim kolegama i drugarima, da smo mi tu da radimo svoj posao, a da je neko tamo, ne znam, bilo ko, neko ko treba da nam brani. I kad svi budu zadovoljni onim što mi radimo, to je neki dokaz da mi ne radimo dobro zapravo, ako su svi zadovoljni našim poslom. Bujanovac je jedna sredina, ne znam, zapravo sad će popis da pokaže, ali neće zapravo koliko nas ima, koliko ima Albanaca, koliko ima Srba, koliko ima srpskih partija, koliko ima albanskih partija, ko koga mrzi, ko koga voli i tako dalje. Bujanovačko su našle u toj priči, danas čitaju Srbi i Albanci, da ne zaboravimo i Rome koji žive dole na jugu Srbije. Kako smo mi uspeli? Ja sam stvarno ne bi umeo da dam neki recept, ali ono što bih mogao da kažem je to da prosto radimo svoj posao. Prosto se bavimo novinarstvom, ne navijamo ni za koga, ne bavimo se politikom, ne bavimo se krupnim nekim temama. Nas zapravo može da zanima Ukrajina i Rusija u kontekstu, ako se to na bilo koji način tiče, Bujanovca. Čak i ako bi se ticalo Vranja, razmislili bismo da li ćemo da objavimo. Znači, trudimo se da budemo i želimo da imamo apsolutno lokalni medij gde građani mogu da imaju neki prozor u ono što se njima dešava. Znači, treba negde ljudima objasniti da ono što vide možda nije tako i da ljudima da prosto ne izlazi iz svog dvorišta da vide šta se dešava na ulici. Dok je Pavle pričao, sam otvarao Messenger, našu stranicu. Mi imamo 1000 nekih poruka od nekih ljudi, apsolutno Albanaca, Srba, Romana, šta se mi apsolutno smo ponosni u stvari da svi ljudi čitaju Bujanovačke. Gde oni, ne znam, pričaju o tome da im se izlazi kanalizacija, da imaju problem sa nekom iskopanom šahtom koja se ne zatvara, da imaju problem sa uličnom rasvetom. To su neki svakodnevni problemi na koji mnogi da ozbiljni novinari ne obraćaju pažnju. Moje neko mišljenje, radim u lokalnim medijima od 2002. godine, to je 20 godina sam u lokalnim medijima. Verujem da negde znam šta ljude zanima, šta ljudi hoće da pročite. Znači, ljudi, građani, čitaoci, kako god, otvore RTS, N1, sad je tu ponuda velika, prosto ko žele da saznaju portali i sve to nešto o globalnim temama, to je jedan klik. Ali lokalni medij je taj koji može da im ponudi ono što se dešava pored njih, ono što se dešava, zašto oni nemaju vodu, zašto nemaju struju, zašto imaju pune kontejnere, zašto je neki lokalni moćnik uradio ovo ili ono. To prosto ne može da ponudi građanima ni jedan, apsolutno ni jedan nacionalni medij. Čak ni oni nacionalni mediji koji imaju dopisništva, koji imaju svoje kamere, koji imaju svoje ljude koji nešto zovu, pitaju i to prosto nije to. Bujanovačke se
princip Bujanovački zapravo zasniva na tome ako je danas u 12 sati pukla neka cev na vodovodu, mi imamo vest u 12.05 o tome. Imamo uživo video od 2 minuta o tome i to je to. I narednih 3 sata ili 5 sata izveštavamo ljude o tome kad će da se kvar sredi, kad će da se taj problem sredi i onda je ljudi prosto zovu. Mi imamo ovde, prosto imamo hiljade i hiljade nekih poruka. Bila je neka priča zašto ljudi zovu medije, a ne zovu nadležni. Znači, zato što nadležni ne rešavaju probleme. Ne rešavamo ih ni mi direktno, ali posle, to je opet naš primjer, posle našeg pisanja, nadležni sutradan uzmu pa reše najbesmisleniji problem koji svako od nas gleda, deluje glupo. Ali to je neki način da budemo deo zajednice, deo da smo tu, da mi nismo neki naučnici, mi nismo neki, ne znam, otkrili smo nešto, mi prosto živimo sa tim ljudima sa kojima radimo. Mi sa tim ljudima, ne znam, pijemo kafu, vidimo se. Mene sad opet malo skačem sa teme na temu. Pratit ću te ja posle. Da, samo me pitaj, samo seci. razne neke projekte koje smo radili, pa su bila neka pitanja, taj kontakt sa Zajicom. Naš kontakt sa Zajicom je kad izađem ja od svoje kuće, pa pođem, ne znam, prema gradu, ja vidim 50 ljudi koji me nešto pitaju, pa sad ne pijem kafu, pa još 20 ljudi nešto pitaju i predlože neke teme. I to je neka moja zajednica, prosto ja te ljude ne mogu da evidentiram, ne mogu da im uzimam matične brojeve, ne mogu da im uzimam telefone, ali onda to je najvažnija stvar za novinara, za urednika, za vlasnika medija koji sam ja, kad znaš da neko čita to što ti radiš, da neko to vrednuje i da neko to nekome to znači. U tom smislu meni zapravo lično apsolutno nije važno, nisu važni brojevi. To čitano, šerovi, gledanja, to ne znam, ja ne mogu da se merim. Bujanovačke ne mogu da se mere sa ljudi, Bujanovac je grad sa, ne zna se koliko ljudi živi u njemu. Živi od 50 do 30 ljudi otprilike. Mislim, to je velika, vidjet ćemo sad na popisu. Ali nije važno koliko to ljudi sad šeruje, gleda, prosto važno je da ljudi veruju i važno je to poverenje. I važno je to da mene niko ne psuje na ulici zato što sam u Javinežno. Da se pogrešno ne razume, Bujanovačke ne objavljuju samo vesti o cevima i o vodovodu. Bujanovačke objavljuju i vrlo, vrlo, vrlo ozbiljne političke, analitičke tekstove, koji su, nažalost, na moju žalost lično, manje čitane od nekih najobičnijih lokalnih tema. Ali mi se bavimo i vrlo ozbiljnim temama. Ali niko zbog toga do sada bar nije ni probao, ni pokušao, niti je imao povoda zapravo da na bilo koga od mene i od naših novinara, nas je petor u redakciji, da nas sretne na ulici da kaže lažete ili niste, ne znam. Tako da, ne znam, ja sam to jednom bila neko snima, jer sam tu rekao kod Ereksa da novinarstvo nema naciju, da postoji samo dobro novinarstvo. Loše novinarstvo ne postoji ako postoji novinarstvo ili ga nema, u suprotnom slučaju, to je to. Upravo to što si rekao sad, Niđo, vezano za to teme, mada ja, znaš da se ne slažem s tim da nije važno koliko šta čita, ja sam čovjek koji voli brojeve. Tamara dolazi iz organizacije koja ima između ostalog i mediji, sarađuje sa brojnim medijima koji su i manje vidljivi od Bujanovačkih ili Glasa Šumadije i bavi se nekim temama koje su vezane i za civilno društvo i za neke druge teme, pa je sad tu uvek pitanje kako naterati ljude da čitaju te teme koje nisu ni cevi, ni vodovod, ni struja, a nisu ni političke tema, nego su teme koje su važne da se vide u etru, ali u širokoj ponudi budalaština kojima smo izloženi, kako se vi borite s tim da nekog upecate na takvu priču? Ja bih
Pre svega samo da kažem da mi je jako drago da smo danas u Nišu i da mi je jako drago da se novinari okupljaju van Beograda. Mislim da je to izuzetno bitno, ne samo Niš, nego bilo koji grad koji nije Beograd i da se ovim temama priča i ja se nadam da ćemo se češće viđati, ne samo jednom godišnje, ovo je izuzetna prilika, ali što se češće budemo ovako okupljali, možda će novinari bolje sarađivati i više se podržavati međusobno, ne samo u tom istom gradu, nego i između gradova, a možda i nekom prilikom vidimo i neke novinare koje do sada nismo viđali ovde, ali eto, sigurna sam da i u nekim drugim medijima koji malo drugačije vide novinarstvo, ima novinara koji bi želeli da budu ovde, pa se ja nadam da ćemo ih videti nekada. A sada se vratim na ovo pitanje, izvini za malu digresiju. Što se tiče Medija Reform Centra, mi to tako vidimo, imamo dva zadatka. Jedan zadatak je da približimo medijima aktiviste i da približimo građanima. Dakle, aktivizam i to što građani rade da bi unaprijedili svoju zajednicu. Mi te ljude tražimo, tim ljudima pišemo, u zavisnosti od toga šta oni rade i biramo način, da li će to biti tekst, da li će to biti video. I trudimo se da pre svega, kažem, to predstavimo građanima, a da to, naravno, nesebično delimo i sa našim kolegama. Tako da sve priče koje smo radili, mi smo slali i sam tekst kao u vidu, ne znam, saopštenja i fotografije i video. Imali smo i projekat koji je trajao 4 godine gde smo po čitavoj Srbiji snimali aktiviste koji su želi da od svog mesta naprave bolje mesto za život. I mislim da smo po tome prepoznati. Mislim da i mediji i građani to od nas očekuju i to je ono što je dobro. Trudili smo se, navike čitalaca, to jest publike, se konstantno menjaju i da bismo mi došli do njih i da bismo im predstavili to što želimo, moramo da se njima prilagodimo. I to nije uvek lako, ali se trudimo i nadam se da uspevamo i da ćemo uspevati i u nekom narednom periodu. To je sa jedne strane. Sa druge strane, imamo važan zadatak da o važnim temama, da važne zapravo teme predstavimo građanima i da ih podstaknemo da oni o njima razmišljaju. Jedno od najvažnijih jesu upravo mediji, to jest novinari i slobodno novinarstvo i profesionalni novinari. Tako da, naravno, tu je medijska pismenost. Kada su pred izbore, govorimo o tome, imali smo različite videe o, na primjer, kupovini glasova, pa kako građani da se postave kada se tako nešto desi. Imamo svoju publiku, ona naravno trebalo bi da bude i veća i mi želimo da bude veća i da se više... Činjenica je da, recimo, mi se zaista trudimo, radimo i istraživanje i uključujemo i grafike, kao stvarno napravimo fantastičan video koji vide određen broj ljudi, a onda snimimo kolonu ljudi ispred Delte kad se otvarala i to je najgledaniji video na našoj Facebook stranici, ali to je normalno. I onda se trudimo da imamo i takve videe kojima ćemo ljude da dovedemo do nas, da bi oni onda dalje pratili šta mi radimo. Ali eto, to je, tako da kažem, publika postoji, polako ih navikavamo da te stvari prate i mislim da je to dobro i ako podstaknemo da i drugi mediji možda na taj način obrađuju teme, mislim da možemo mnogo toga da postignemo zajedno. Hvala. Mislim da je, ovde smo zagrebali nekoliko tema koje sam ja planirao po ovom svom fantastičnom scenariju da obradimo do kraja panela, ali ja vidim da Nikola ima reakciju na nešto i pretpostavljam da je vezano za to šta je mamac za publiku, a šta je ono što i treba servirati. Pa izvolite. Pa kad kažemo mamac za publiku, može da zvuči malo banalno, da sad vidiš, poenta je u dobrom naslovu i poenta je da ljudi vole da vide sebe, ako pričamo o lokalnim medijima, ako pričamo o maloj sredini, vole da vide sebe, što se kaže, na televizoru, vole da se vide prosto ljudi, vole da, tako su bujanovički smisli, ima jedan izum koji mi treba da tražimo autorska prava, koji se zove video ni o čemu. Znači, to je video na Facebooku koji nemaš sagovornika, nemaš ništa prosto. Samo ide minut i po nečega. Da li je to scena iz centra grada, sa trga, sa nekog događaja, bez ikakvog komentara, bez ikakvog sagovornika. Tako su bujanovičke došle od toga da imaju svakog meseca pod 700 do milion ljudi, do milion šera tih objava na Facebooku. Neke, ne znam, imamo sad, na primjer,
maturanti osnovne škole Branko Radičević juna meseca imaju 700.000 pregleda. Znači 700.000 pregleda je petina Srbije. To su deca koja idu od škole do trga, praćeni trubačima. Traje minut i po prilog, na kome se ništa ne vidi. Vide se deca koja idu, idu muzika, da, ide to. Znači, to je minut i po bukvalno. Bukvalno ima 700 i nešto hiljada pregleda, a došlo je do 2 miliona ljudi. I imamo masu tih nekih, ajde, možemo da uzmemo da su maturanti neka važna stvar zapravo. Neka važna stvar. Ali naš najgluplji neki snimak bez veze iz grada, naši novinari i ja, kolege, pođemo na kafu i onda uključimo uživo Facebook i slikamo prosto ulicu, parking, ima gužve, nema gužve, puni kontejneri nisu. To ima minimalno 7, 8 do 10 hiljada pregleda za 24 sata. Znači, to je dokaz ne da smo mi pametni, ne znam šta, nego je dokaz da ljudi žele da vide gde žive prosto. Žele da vide ko je kriv za to što žive. Ko je kriv za nešto loše, ko je kriv za dobro. Za dobro. Mislim, prosto to je negde, mi mislimo da smo negde pronikli u naviku ljudi u lokalu, koji neće da čekaju dnevnik u pola osam, da vide baš, znači ljudi gledaju dnevnik u pola osam, pa je N1 u sedam, da vide prosto znate koliko u Bujanovcu ljudi baš briga za Beograd na vodi, za, ne znam, za Ne davimo Beograd, za, apsolutno ih se ne tiče, nevažno gde su politički opredeljeni, Srbi, Albanci, ne tiče ih se. Znači, vi imate u Bujanovcu jednu priču, dajte Srbi, Albanci, daj Vučić u fabriku, neko otvori, dovedi nekog investitora, ne u Jagodinu, nego dovedi u Bujanovac. I to je cela priča. Ono čime smo mi ponosni, na šta smo ponosni, je to da, opet kad ja otvorim ovaj moj messenger na firmi, da tu imamo 1000 nekih poruka od Srba, Albanaca, Roma, koji pišu od kanalizacije, pa do, ne znam, daj, kuće sam izgubio. Mi imamo 1000 nađenih pasa i mačaka preko našeg portala. Na šta smo isto ponosni. Imamo stotine ljudi nekih koji su dobili posao preko našeg portala. Konobari, kuvari, razni neki ljudi. Ali ono što nismo isto, imamo mnogo ljudi koji su dobili nemačke vize preko našeg portala samo da odu od nas. Tako da smo mi taj lokalni medij shvatili vrlo ozbiljno. Ono što želim da kažem, pa više neću da, nadam se da neću više da uzimam pažnju svih vas. Ono što je važno, ja sam, mnogo je ružno kad kažem ja sam, u Vranjskim novinama pokojnim, za koje ste svi vjerojatno čuli, radio sam od 2002. do 2017. godine, 10. godina sam bio zamenik urednika glavni, naučio sam princip lokalnih medija. Mi smo u nekom trenutku, mi smo bili ratnici u stvari u Vranjskim novinama. Onda smo u jednom trenutku rekli, ej, ajde da budemo novinari. Pa smo krenuli da budemo novinari. Ono što sad vidim u srpskoj medijskoj sceni, zapravo ne samo lokalne, nego uopšte, je to da se mnogo malo ljudi bavi novinarstvom. Još uvijek su ljudi u ratu. Znači, mogu ja da mrzim Vučića, Vesića, ne znam, Đilasa i koga, ali se malo ljudi bavi, malo medija se zapravo bavi novinarstvom. Neko pokuša da se... Da pitam Jovanku sad vezano za upravo to što pričaš. Ja isto mislim da je u poslednjih 10-15 godina došlo od toga da su se mediji malo, ajde kažem, odrodili od svoje publike, da je došlo do potreba da se pišu malo možda i te ratničke teme o kojima Niđa priča, a postoji onda potreba da se prave te glupe priče ni o čemu. Ja isto mislim da su one vredne za privlačenje publike. I sad da pitam Jovanku kao nekog ko ima karijeru iz nekih ranijih medija i ne samo digitalnih, kako naći balans danas i koliko je za jedan medij važno da se, ajde da kažem, odrekne od konstantne ozbiljnosti tog nekog garda zarad namere da stigne do što većeg broja ljudi. Gde vi tražite balans, naročito sad kad je na digitalu dostupno sve svima i stalno?
Gde mislite da je tu taj balans između ozbiljnih tema i ovih u kojima je pričao Nidža, ajde kažem svakodnevnih, da ih tako nazove? Pa evo ja ću da jedan primer. Nedavno u Šumadiji su uobičajeni vašari od praznicima verskim, naročito preko leta. Mi smo imali 2. avgusta, zapravo lokalna vlast je jedan običan seoski vašar izdigla na nivo državnog događaja. I mi naravno najavljivali smo to zato što Kragujevac je grad sa najmanjim procentom seoskog stanovništva u Srbiji. Sad ako vidite ove proteste poljoprivrednika, kod nas ih nema zato što prosto ima vrlo malo ljudi koji se bave poljoprivredom. Ali smo mi najavljivali zato što nekim ljudima koji žive u tom malom mestu gde je bio taj vaštar, njima to mnogo znači zato što dođe, oni tad prodaju neke svoje proizvode. Međutim, to se organizovalo odjednom, Dom omladine iz Kragujevca organizuje, peva Miroslav Ilić, peva još neka pevačica i sutradan ujutru kod nas uobičajava informativna služba Skupštine grada da nam šalje saopštenje, odnosno te neke izveštaje koje mi nismo zainteresovani da pratimo i nama sutradan ujutru stiže izveštaj jako rano da je na otvaranju bio Goran Vesić, da je bila narodna poslanica Nataša Jovanović. I znači, tekst je potpuno bezvezan, ono da su oni bili, šta su rekli. Ali ja stavim naslov na otvaranju Šumadijskih dana šljive Goran Vesić, Nataša Jovanović i Miroslav Ilić. To je nama do Oluje, koje je bilo tog popodneva, bio tog dan najčitaniji tekst. Mi imamo jednu specifičnost u odnosu možda na druge lokalne portale. U trenutku kada se Glas Šumadije osniva u januaru 2018. godine, nijedan medij u Kragujevcu se ne bavi lokalnom politikom. Imamo par portala, neki su zaista ozbiljni, ali izbjegavaju da se bave politikom. Neki su vlasnici tih portala, su predsjednici gradskih odbora pojedinih stranaka. Imamo radio televiziju Kragujevac koja potpuno nezakonito postoji, sklonjena mimo očiju javnosti, koja još uvek dobija subvencije iz gradskog budžeta. I mi prvi počinjemo da se bavimo lokalnom politikom. I zapravo kod nas se zaista to čita. Zato što ljude zanima ko će da im bude poslanik, zanima im ko će da im bude odbornik, zanima ih, mi smo se bavili prošle godine prostornim planom, odnosno planom razvoja Srbije do 2035. godine, gde je Kragujevac skrajnut potpuno. Znači, ljude u lokalnim zajednicama ili je možda Kragujevac tu nešto specifično, zanima i ta lokalna politika, tako da ako pravimo sad taj neki balans, i te druge teme kojima se, recimo, sad imamo priču o ženi koja je došla u Kragujevac kao izbeglica 90-ih, koja mesi hleb, domaći hleb i donosi na kućne adrese u Kragujevac i ima 2 punkta u Beogradu gde ih prodaje. I to je ta neka laganija tema koju imamo, a ovo drugo je nešto ozbiljnije. Recimo, ako pišemo o gradskoj tržnici koja se urušila, mi ćemo da pišemo i ko je dobio tender i ko je radio projekat i koliko je novca potrošeno i koliko je mimo onog što je planirano. Tako da, kažem, balans mi pravimo na taj način, može da se kaže da je balans ta naša rubrika koja je bila Heroji zajednice, gde smo mi te neke lepe priče o ljudima koji su nešto za tu svoju malu lokalnu sredinu, za kućni savet, uradili, neko dete koje je nešto uradilo, tako da je to ona vrsta balansa koju mi pravimo, ne idemo zaista u nešto što je mnogo žuto. I za sad nas građani po tome, čini mi se, prepoznaju i mislim da ne bi ni očekivali i mislim da ne bi ni čitali ako bismo mi objavili nešto drugačije. Kratko nešto. Poenta lokalnog medija je da čak i neku besmislenu temu iz lokala prodamo dobro, ne zbog klikova, ne zbog ne znam čega, nego da bi prosto ljudi to videli. A to se postiže nekim dobrim naslovom i dobrim plasmanom, kao što u butiku staviš dobru neku haljinu i staviš 99,99 košta, tako i mediji to rade, mislim, dobar naslov, ali da se ne krše kodekse, se ne krše pravila, zakoni i sve. Tamara, recimo, sad za razliku od ova dva medija, vi sarađujete i sa nekim manjim medijima širom Srbije i imate neke programe gde subgrantujete praktično i kako se oni snalaze? Ti možda imaš bolji uvid od nas od toga kako ti neki hiperlokalni ili mikromediji se bore u situaciji u kojoj država i lokalne samouprave svakako neće da im
pomognu, ako ajde, kažem, izveštavaju negde u interesu građana, nevidljivi su recimo za donatorsku zajednicu i dosta su nevidljivi u stvari za, ajde kažem, ovu zajednicu koja se ovde okuplja, izuzev eto tvoje organizacije. Pa šta saznajete iz kontakta sa njima i evo, meni možda najprostije pitanje zašto postoje, odnosno odakle im inspiracija da nastave da rade to? Verovatno se novinarstvom se svi bavimo iz istog razloga, gde god da radimo, tako da to je, sad neki to karakterišu kao možda neka i ludost i luckastost i sve, ali zato što žele da rade nešto dobro i da to je ono prvo kada sve studente novinarstva pitate, kao pa žele da menjaju svet na bolje. Sada s vremenom kako se ovi novinari sazrevaju, shvataju da ne menjaju svet, nego menjaju to oko sebi, svoju zajednicu. Tako da sad, zavisi od medija. Svako se snalazi na neki svoj način. Trude se da uglavnom sada, dobra stvar je Facebook, to je besplatno i mislim Facebook, zavisi koja je publika, ali Facebook, Instagram, društvene mreže generalno, YouTube, to je besplatno, publika na tim mrežama sad nažalost ili na sreću ne traži neki kvalitet, ne znam nija kakav. Znači, ako imate dobrog sagovornika, dovoljno je da sednete, ovako neka bude i trpezarijski sto i da se vodi neka priča koja je interesantna. I to je dobro. Trude se na različite načine sad da li neko pronalazi sponzore. To je sve sada individualno. Ali je činjenica da ako ne uspeju u nekom kraćem roku, jako je teško da nastave da se bave time, ali onda nađu neke medije iz tog grada koji se možda pa se tako udružuju i zajedno rade. U suštini, stvarno nije jednostavno ni jednom, ja mislim, mediju. I ono što, samo bih se vratila na ono što smo pominjali malo pre i kažemo da treba da se prate naravno navike publike, ali postoji taj onaj drugi deo, mi mediji imamo i odgovornost i tu neku edukativnu funkciju, pa onda mi treba da stvaramo neku publiku koja bi trebalo da želi nešto drugo. I sad tu je taj balans jako nezgodno. Hoćemo da radimo ozbiljne stvari, to se ne gleda, ne čita dovoljno, ove druge stvari se mnogo bolje prolaze, ali dobro, navučemo publiku nekim laganim tekstom i onda oni tako, kao što smo i rekli. Ali kažem, što se tiče tih manjih medija, to je sve na nekom uglavnom. Što su manji, što su veći mediji? Pa ja računam da su manji mediji oni koji maltene nemaju nikakav budžet. Pretpostavljam da si na to mislio. Pa to je neki nivo aktivističkog novinarstva. Šta su mali, šta su veliki? Pa mislim, evo da, sad imam Bujanovčki kao primer medija koje je nastao to iz malog mesta, ali postoji, evo ja znam kroz naš rad u proteklih 4-5 godina i kroz pokušaje da sa nacionalnog medija u stvari nađem partnere na lokalnom nivou kao neki surogat dopisništava. Dosta je bilo teško da se pronađu, ajde kažem, partneri koji upravo imaju tu jednu dimenziju, a to je da misliš da sutra se neće ugasiti. Globalno postoji sad ta jedna velika opšta kriza lokalnog novinarstva i postojali su trendovi tog hiperlokalnog novinarstva, to piše se o kvartu, o zgradi i tako to, pa je to odjednom umrlo, pa ti si spomenula, to je društvene mreže. Ja kao čovjek koji je negde pravio karijeru u tim korporativnim strukturama, uvek mislim da valja se razmišljati o novcu i o tome. Ne može ta ludost i nenormalnost biti i entuzijazam biti jedini motiv da to radiš. Kada ti sutra u nekoj PR agenciji ponude duplo veće pare za mnogo manje stresa, na primjer. Možda bi bilo dobro da probamo da prodiskutujemo o tome u toj neizvesnoj budućnosti, gde su solucije sa te strane, znači sa te prihodne strane. Sutra ćemo pričati uveče o tome šta nas čeka pre svega u ovom digitalnom dobu. Morat će malo da se razmišlja o tim novim biznis modelima, ali ovde recimo nešto što se dešava ovde u Nišu i sa drugim partnerima, i ti si malo pre sad spomenula to neko udruživanje. Gde vi vidite, evo možda Jovanka može da otvori pa da nastavimo niz to, gde vi vidite potencijal u udruživanju što se tiče te održivosti? Kad kažem održivost, ne mislim samo da će nam leći više para na račun, nego na to da imamo, vi ste spomenuli na početku, neku čvrstinu i sigurnost da opstanete.
Pa to je prvo gde smo se mi našli, ova četiri medija koje sam pomenula, znači Južne vesti, Bujanovačke i Ozon Pres. Ja se sećam trenutka kada prvi put dolaze kod nas Dragana, direktorka Birna, i Dragan iz Južnih vesti, i zapravo govore o toj mogućoj saradnji. Mi smo, iako se ja novinarstvom bavim jako dugo, tog trenutka smo mi jedan mali medij, tek se razvijamo, i nama je ta podrška prvo to da neko nas je primetio, da neko misli na nas. Drugo, imala sam ja situacije i ranije kad vlast zna da vrši pritisak, ako se ne piše onako kako se njima dopada. Mnogo je bitna ta saradnja, odnosno koliko je bitna u tom trenutku podrška javnosti, toliko je bitna i podrška bliskih medija, vrednosno bliskih medija. Mi smo se, čini mi se, tu prvo našli u tom vrednosnom smislu jako dobro. Ono što sad kroz neke razgovore i kroz neke planove imamo, to je ta neka zajednička saradnja o objavljivanju zajedničkih medijskih sadržaja i moguća neka zajednička prodaja. Što je isto nama u Kragujevcu važno, zato što u Kragujevcu ljudi imaju naviku da lokalne vesti dobijaju besplatno. Tako da te kampanje za podršku mogu da budu trenutne. Imali smo, evo tu je Bilja Stefanović, koja nam je jako mnogo pomogla kada smo prikupljali novac za urednika kragujevačkih novina, koji imao jednu strašnu kaznu. Ali to su trenutne kampanje. Nisam sigurna da možemo sami da vodimo neku kampanju bez podrške medija koje sam pomenula, tako da tu vidimo tu vrstu održivosti i, kažem, ono što je najvažnije, zapravo ta saradnja vrednosno bliskih medija, jer bez toga nema ništa. Ne možemo mi da sarađujemo sa medijima koji će da pronose lažne vesti ili sa medijima koji će da... Imali smo i u doba korone i sad ovaj rat u Ukrajini i tako, koliko god da se to ne dotiče lokala, to se odražava sve preko društvenih mreža i preko medija koji se... Pa ja sam skorije primetila da smo u Kragujevcu, da se pojavio portal koji se zove Zajedno za Kragujevac, koji maltene ima isti logo kao Zajedno za Šumadiju. I vrlo čudne vesti objavljuju i fotografije. Jovanka je spomenula nekoliko puta tu vrednosnu liniju na kojoj se mediji pronalaze. Ja ću biti malo sad nepristojan, pa ću postaviti pitanje, evo možemo krenemo Tamere pa da odemo ka Niđi. Da li ta misija i ta vrednost u najboljem smislu te reči mogu da se prodaju? Čisto da sad objasnim na šta mislim. Ja mislim da u stvari mediji koji su nezavisni i kvalitetni bi trebalo da kontriraju ovome što je Jovanka rekla, to je da su ljudi navikli da za džabe čitaju kvalitet. E sad, pitanje je da li je tržište sazrelo, pitanje je da li ljudi uopšte to percipiraju kao nešto gde su, ajde kažem, spremni. Evo, ukratko, šta misliš? Znači, da li medij koji je vrednosno, da kažemo, na pravoj strani, može tu svoju misiju da proda samo kao misiju? Evo, možda da otvorimo diskusiju s te strane. U smislu da li bi građani, recimo, plaćali da čitaju... Tako, ali da izbegnemo pojam koji je dosta problematičan, a to je donacija, jer ona podrazumeva nešto potpuno drugačije. Teško je pitanje. Mislim da... Da ga i postavljam. Mislim da prvi generalno problem je što ljudi imaju, mislim, generalno ekonomska situacija, financijska situacija ljudi je loša. I u tim situacijama kada se prevashodno misli na ličnu egzistenciju, egzistenciju porodice, nažalost, ne misli se i o tim stvarima. I imali smo mnoge situacije kada ljudi ništa nisu morali da daju. Dovoljno je bilo da izađu na ulicu, dovoljno je bilo da potpišu peticiju, dovoljno je bilo da šeruju, da, to se desi, ali to je nekad... Možda ako rade, recimo, u nekom javnom preduzeću, pa treba to da dele, mogu da imaju problem, i onda kažu, ma, ne mogu da se bavim time. Tako da, mislim da i dalje ne, pogotovo zato što oni mediji kojih uopšte ne znam da li možemo da ih nazivamo medijima, su jako jeftini, i to je za mali novac ljudi mogu da dođu do nečeg što oni pišu, tako da uvek postoji ono, pa što da plaćam kad mogu, evo i oni su mi dali isto, ali za džabe, kome ja to dajem pare. Tako da mislim da naše društvo, zajednica još uvek nije spremna za tako nešto. Ne kažem da ne bi uspelo, ako bi se našao neki način da, recimo,
neke možda istraživačke priče, pa da i sigurno postoje ljudi koji bi davali novac. Ali evo isto pričamo, kratak samo osvrt na Nišvil. Svi želimo da Nišvil ostane koliko nas je ikada kupilo kartu. Tako da mislim da je to dovoljno dobar pokazatelj o odnosu prema nečemu. Niđe, šta ti misliš? Eto, iz ugla recimo Bujanovca, a onda iz ugla Vranjskih možda, koje su se prodavale, a onda iz ugla neke potencijalne mreže koja nastaje. Evo ovako, što se tiče potencijalne te mreže sa Južnim Vestima, i to naša neka ideja je zapravo da potencijalni donatori ne traže od nas da budemo biznismeni. Mi da smo hteli da budemo biznismeni, kupili bismo jedan šleper i kupili neko ulje i margarin, pa bismo ga prodali na Kosovu, Makedoniji, izradili bismo po 5000 evra i bili bismo mirni dva meseca. Mislim, prosto... Znači, to je biznis plan, to što se traži, je to biznis plan, mislim, ništa lakše. I na taj način su mnogi biznismeni i u Srbiji došli do novca 90. godina i sada su oni gospodari života i smrti u našoj zemlji, prosto, i vlasnici medija, da. Mi želimo se bavimo medijima, ja sam pitao Tamaru malo pre, kako se zvaš onaj film Jim Carrey, Trumanov show, imate kraj filma gde, na kraju imate gde svi ljudi vide da je kraj i da je kao prebaci kanal. To bi se desilo bukvalno ne sa lokalnim medijima, to bi se desilo da sutra nemaš u 19:30 dnevnik RTS, prek sutra bi bilo isto. Vi imate kad igraju Zvezda Partizan Evropu, znači dnevnik se pomera u, ne znam, pomera se u 6 i niko ne vidi nikakav problem u tome. Imate emisiju koja u svim regionalnim zemljama, kao što je kod nas ova Srbija danas, ovo je Srbija, koja samo u Srbiji ima jedno klizno radno vreme, koja je jedna mnogo dobra emisija zapravo, koju svaki novinar treba da gleda, da sluša Simu Budimira, da sluša te ljude tamo, da vi šta se kukuruz, nešto dešava, to su sve teme za pisanje. Ali ta emisija je prosto kad ima rupe, ona tad uđe u etar. I smeju se ljudi za to, uopšte nije do smejanja, prosto u Hrvatskoj ta emisija ide u prime time-u posle dnevnika, recimo, ja mislim da ako se nešto nije promenilo. Deluje mi da ti je odgovor ne na ono moje prvo pitanje. I šta mi da, mislim, prosto šta sa, ali opet ono se vraćam na tu neku priču, ja sam duboko uveren da ako se negde bavimo svojim poslom, ako radimo čestito, pošteno, ako radimo stvarno to u interesu građana, da to u nekom trenutku treba da donese nekakav benefit, ne za... Treba da ti ljudi koji pišu, koji rade, koji se bave novinarstvom, koji rade u medijima, dobiju neke plate. Prosto o tome pričamo, ne pričamo o bogaćim, ne pričamo o ne znam, o nekom marketingu i sve to. Opet kažem, ta priča, ti biznis modeli i sve to, prosto mi nismo biznismeni. Mi smo sad, ja sam, ne znam, bio novinar, urednik, sad sam biznismen, sad pišem izveštaje. To je sve vrlo smorno, prosto i onda od svega toga, od hiljadu nekih poslova, ti nemaš ništa. Rezultat je mali. Možda to nije loš uvod u sad jednu temu, evo, za prvi red i za mene, to je meni uvek zanimljiva tema. Koliko, s obzirom da od države definitivno ne može ništa da se očekuje, to ste i vi spomenuli, ni od lokalnih samouprava, novac koji stiže iz donatorskih izvora nije uvek siguran i jedne godine ga ima, druge godine ga nema. Koliko je to uticalo ili može da utiče na neku budućnost novinarstva, lokalnog novinarstva, u smislu ako sredstva postoje, koliko je važno da se prepozna u kom pravcu bi trebalo da idu, ali da ne budu samo da se bacaju u bunar i na troškove, jer to prosto, eto, ja govorim kao čovjek koji dolazi sad iz tog sveta, to više ne igra. Znači, gde, evo, možda Jovanka može da kaže koja je iz redakcije koja je napravila taj neki biznis sa strane, znači, opet i tu treba naći neki balans. Koliko vam smeta, koliko vam pomaže i šta su negde možda lekcije i za vaš razvoj i za negde naš odnos prema vama, ako mogu da privatizujemo ovo parčence diskusije? Vrlo često se govori da nema mladih ljudi u redakcijama, u lokalnim redakcijama po Srbiji. Mi smo do pre par godina, pre dve, tri godine, najmlađa novinarka u Kragujevcu imala je 32 godine.
Glas Šumadije je prošao na nekom projektu koji nam je trajao, nažalost, samo 6 mjeseci i mi smo uspjeli da privučemo, znači mladi ljudi su zainteresovani da se bave novinarstvom. Imamo obrazovane, u Kragujevac ima univerzitet, imamo obrazovane mlade ljude koji govore jezike, koji stvarno imaju želju da se bave, ali mora da postoji redakcija koja će da ih primi, koja će prvo da im da šansu i na kraju krajeva koja će da im plati da to rade. Mi smo u jednom trenutku imali što na obuci, što honorarnih saradnika po 20 mladih ljudi sa našeg univerziteta u redakciji. Kada se završio taj projekat, mnogi su htjeli da ostanu, iako sam im ja objasnila da sad nema više honorara, zato što mi ne možemo da, jer vi znate kako to ide, moramo da platimo i doprinose i ugovore i da autorski ugovori su jako skupi, maltene se ide državi koliko i taj honorar. I mi sada imamo dvoje mladih ljudi koji su zaista onako i talentovani za taj posao i čini mi se da bi donatori, ukoliko žele da da ne bude ovo od danas do sutra, ako žele da te redakcije opstanu, da ne možemo mi koji imamo već i ozbiljne godine, koji smo jako dugo u tom poslu, moramo da vodimo računa o tome kome ostavljamo redakcije i na koji način će ti ljudi da se bave novinarstvom. Ovom trenutka naše lokalne redakcije ne mogu da obezbede honorarne saradnike bez podrške donatora. Kaži Niđu, kratko, pa Tamara. Moram dve stvari da kažem, pošto će da mi klizne misao. Beograd ima 2 miliona stanovnika. Da li Beograd ima jedan lokalni medij? Nema. Mislim, o čemu pričam? Kolega, ti na svom panelu. Znači, jedan lokalni medij. Druga stvar, postoje južno od Beograda, apsolutno ne postoji medij koji može da se izdržava od marketinga i od drugih poslova. Postoje, mislim da se ne lažem ovde, južne vesti su, pazi, u Nišu ogroman jedan medij. I veliko je pitanje da li mogu da se izdržavaju od medijskog biznisa, od šta da pričamo mi mali. Mogu od lokalnih medija 021 i možda, ne znam, ja ne znam da postoji još neko. Gde ljudi kažu, negde veliki medij gde kažu da lakše je, otpustit ću sutra glavnog urednika ovako, ali neću da otpustim šefa marketinga. O čemu pričamo? Znači da su se mediji pretvorili u prodavnice prosto. O temu. Ja bih rekao da su dugo bili, ali da ne zalazimo sad, možemo na pričam, ne kažem da su juče, ali ajde opet da vidimo, mislim sad pričamo o gde su u Beogradu lokalni mediji. Znači ono, Skadarlija imaš ti, mislim, da pravi medij koji će da piše svaki dan 5 vesti, ko što mi pišemo 5 vesti, o dešavanjima u Skadarli, o dešavanjima na Dorćelu, na Medaku, na Konjarniku, u Zmajovinoj ulici, ne znam, mislim, prosto o čemu pričam. I onda treba da mi ovde, ja u Bujanovcu, na granici sa Kosovom, mislim, što Beograd ne bi imao lokalne medije? Skupa igračka za Beograd. Skupa, za nas nije. Šta, za nas je jeftino. Što se tiče lokalnih medija, u Beogradu ja bih izdvojila jedan veliki RTS, bar pola programske šeme, tako da mislim da se oni dosta bave Beogradom više nego bilo kojim delom Srbije. Tako da, malo pre samo bih se vratila na ono što si me pitao, vezano za manje medije, i eto, taj regranti koji mi radimo. Zanimljivo je da sad medij kao medij možda ih nema, da su to mediji, ali imamo brojne manje produkcije ili veće produkcije, sad da li su manje ili veće, nebitno, ali produkcije koje rade, koje snimaju dokumentarce, koje snimaju neke reportaže, onda često imamo neka udruženja koji se na neki aktivistički način bave novinarstvom i lokalnim temama, tako da mislim da su taj način pronašli da funkcionišu i onda, eto tako, od projekta do projekta, ako ih neko vidi. Potrebna je, mislim, veća edukacija. Pre svega novinara, kako bi mogli da pišu projekat i da zarade svoj novac. Mislim da je to jako važno, da i novinari sami mogu da to urade i da obezbede sebi hleb. Jer nama je jedini alat kojim imamo u rukama je to pisanje ili samo novinarstvo. A kada je novac u pitanju, to ne znamo, to nam uglavnom slabo ide. Tako da, eto, možda bi to moglo da pomogne na neki način. A nevezano sad za ovu priču o izvorima finansiranja, gde vidite kao potencijal, odnosno šta je moguća moneta za lokalne medije da zadrže te mlade ljude? Evo, Jovanka priča o
toj grupi nekih mladih ljudi, ti pričaš o tim ljudima iz Niđa, ima evo petoro ljudi u Bujanovcu, ili džet koliko god, koji je, kako sprečiti da ti ljudi sutradan budu oni kojima je svega preko glave i odu u industriju koja dobit ćeš, Niđa, dobit ćeš. Mislim da mediji prvo moraju da zadrže, uvek se fokusiramo na mlade ljude, šta je sa profesionalcima? Mediji moraju da zadrže svoje profesionalce, a profesionalac neće da radi za mali novac. Ovde u Nišu imamo stvarno cveta IT industrija i novinari su našli način, uglavnom je bilo da mi ne možemo ništa drugo da radimo, sada možemo i za prilično dobre pare. Tako da u nekom trenutku profesionalcima dođe do ovde da ili odu iz grada i pronađu svoj posao u Beogradu, što je takođe jako često jer su gore plate bolje, standard je takav, ili odu u IT industriju ili nešto drugo. Tako da mlade ćemo zadržati ako su u medijima profesionalci, gde mladi vide da je taj profesionalac dobar novinar, da zna da radi svoj posao, ali da je zadovoljan novcem koji prima. E, tako ćemo da ih zadržimo. Ja sam 8 mjeseci volontirala, recimo, jer sam videla da su neki ljudi oko mene zadovoljni time što se, mladi sada ne žele da rade za džabe, ne žele da volontiraju i to je možda dobro, možda i nije, to je već na njima, ali mislim da ostaće ako pre svega vide da su tu neki ljudi koji su dugo, koji znaju svoj posao, od kojih oni mogu da uče, jer mladima nije samo do novca, računam da žele da nauče da rade posao kako treba. Tako da mislim da treba da se fokusiramo na profesionalce, a mladi će doći sami. Niđo, 2 minuta. Ja moram da budem užasno surov. Ako sakupimo danas, sad ovde, 50 ljudi koji su završili žurnalizam u Nišu, u Beogradu, 5% će znati da napišu vest. Ovo, vest, to ne znaju. Apsolutno ne znam, to znam iz iskustva iz Vranjskih, znam i sad iz Bujanovčkih. Apsolutno ne znam. I ono što, kad dođu, kažu, daj šalji me negde neki seminar, neki teren, da pišemo reportaže, da pišemo. Ja mislim da ljudi, novinar, dok ne ume da napiše vest, prosto nema dalje. Apsolutno nema dalje. Celog leta imamo, mi u Bujanovčki imamo neku decu koja dolaze, koja imaju kao neku želju. Mi ih kao neki urednici, kao ajde, napiši nešto i oni ti pošalju, ne đubre, ja ne tražim vrhunske domete, ali tražim da vidim tu neku volju, da me pozove da pita, e, šta da radim sutra? To ne postoji. Na drugoj strani, pričamo o deci od 20 godina, na drugoj strani imamo koleginicu koja godinu dana radi u Bujanovačkoj, koja je diplomirala prava, završila pravosudni, završila praksu i počela da je u Bujanovački, kaže, jebem ti novinarstvo, mi je ono kao, sad kaže da me zovu tu, zvali su je u Bat, nije htjela da ode da radi. Kaže, novinarstvo, to. I to je to. Eto, o tome. Nije dobar urednik, nego to je neki posao koji, aj to, strki, da. Ali je to, hoću da kažem da je novinarstvo posao koji se ne bira, koji ne ideš na biro, koji ne ideš na, ne znam, hoću da budem hemičar, matematičar, ne znam, ovo jesi ili nisi, prosto je to tako, a svi kažu ono, blago vama, sedite, pijete kafe, negdje idete u kafanu i super, to je to kao, imate, ostvarili ste život, to je to. Ja mogu da skrenem temu ili hoćete nešto, pa ću ja skrenuti. Možeš, ja se tu slažem sa koleginicom, ne slažem se sa Nikolom, zato što se uči i pisanje vesti i sve drugo i valjda bi urednik trebalo da ne, pa ja još uvek učim sve. Tako da je osnovno, znači, taj entuzijazam može nekoliko meseci da drži, može i do godinu dana, mlade ljude ponese atmosfera, oni idu na teren pa se to bude zanimljivo, ali to ne može da traje beskonačno, znači mi moramo da im obezbedimo i prostor u kome će da radi i honorare za koje će da radi. Ime za kafu, bre. Ajde sad da se vratimo opet na taj neki nivo održivosti. To, ja znam, evo Jovanka, mi se poznajemo sad već dosta godina i radili smo nešto na tome. Kakva je situacija po pitanju to, svi kažu kao to, idite, jurite, oglašivače i toga. I u jednoj sredini kao što je Kragujevac, koja eto ima svoje političke specifičnosti, šta tu, gde tu nedostaje ta spona da bi eto, mediji lokalni, bez obzira na političku afilijaciju, da je tako nazovemo, da li se može nasloniti na to lokalne preduzetnike,
I da li je sad i dalje stoji ona teza da je njima bolje da plate, da i ne izađe oglas kod vas, nego da im izađe? Pa zavisi. Ono što mi imamo od oglasa, naš su, ja moram da priznam, oglašivači sami zvali. S druge strane, postoji ta konkurencija tamo gde ima više lokalnih portala, kao što je Kragujevac, tamo su cene jako niske. Tako da mi recimo od tog prodaje oglasnog prostora možemo da servisiramo neke osnovne stvari kao što je zakup poslovnog prostora, kao što su računi, kao što su telefoni i tako dalje, ali teško da bismo od oglasnog prostora mogli, u ovom trenutku ne možemo uopšte, a ne vidim ja i mogućnost u budućnosti da možemo da finansiramo recimo plante za troje četvrve. Mi imamo snimatelja, fotoreportera, dvoje novinara, da to možemo sve da obezbedimo. E sad, tu, da se vratim negde na onaj, na priču o kredibilitetu i na tome koliko je važna reputacija i redakcije i ličnosti u njoj. Koliko vama pomaže to što ste, ili recimo imamo primar ovde u Južnih Vesti, imamo Nikolu u Bujanovcu, vas u Kragujevcu, koliko je važno to što ste vi, ajde kažem, čistog obraza kada se komunicira sa oglašivačima? Dakle, da li i te, ajde kažem, neke prijateljske i to ja sam novinar relevantan za ovaj grad, imaju uticaja na to da u odnosu na neki drugi medij možete da privučete velikog klijenta, lupam Prizmu ili šta god da ima dole u Kragujevcu? Pa Prizma se recimo reklamirala kod nas prva, ali se reklamirala zato iz nekog inata prema ostalim, da. Reklamirali su, Agromarket se reklamirao kod nas, ali većina tih velikih oglašivača će da angažuje agenciju koja će da se reklamira na, ne znam, velikom nacionalnom mediju i to je njima jednostavnije i jeftinije nego da idu od malog lokalnog portala, od jednog, drugog, trećeg, jer bi onda oni morali da prave dogovore sa mnom, sa Nikolom, sa Južnim Vestima, onda im je jednostavnije da angažuje agenciju koja će da plati reklamu na Pinku ili RTS. Možda je to put ovo čemu smo pričali, to udruživanje, pa taj neki zajednički oglasni prostor, ali to je tek vreme, bi trebalo da pokaže koliko se to isplati i da li je to moguće. Iskustvo sa multietničkog juga Srbije. Znači, u Bujanovcu ne postoje investicije, ne postoje velike fabrike, ne postoje ovaj, ne znam, ovde Jura, šta god. Znači, Bujanovac je samo neki mali biznis. Ja znači imam stranicu bujanovačke, imaju stranicu na albanskom, stranicu na srpskom, što nije važno za ovu priču, ali je važno to da postoji nekoliko vrlo jakih firmi čiji su vlasnici Albanci i kod koje smo ja ili neki moji drugari otišli da agitujemo za reklamu, koji su rekli: ljudi, evo vam pare, ali da se ne pojavljamo tamo. Zašto? Zato što će ljudi iz Šume, kako oni zovu ove UČPVM i to, da sutra meni možda dođu na kuću i da kažu: ej, ti finansiraš Srbe, beži. Neće da ljudi imaju probleme. Ne radi se o novcu, prosto se radi o... Iako, ne znam, u toj firmi radi, ne znam, od 200 ljudi radi 100 Srba, 100 Albanaca. Znači, to uopšte nije problem. Imamo novi restoran otvoren u Bujanovcu, ovaj, gde uglavnom rade Srbi. Nikakav problem to nije, ali neće da se reklamira na srpskom mediju. To je... Tamara, pretpostavljam da, eto, mediji sa kojima vi radite nisu u tom pravcu komercijalno orijentisani, ali kako se oni snalaze van ovog, kažemo, ciklusa donatorskog? Znači, ili postoji bar neka inicijativa koju primećuješ da se bave tim nekim komercijalnim aktivnostima, ili su posto prepušteni? Eto, i da li koriste neki alt, ti si pomenula Facebook kao važan kanal. U jednom trenutku na zapadnom tržištu se pojavila ta... to da je surogat lokalnom mediju Facebook. I možda, Nikola, eto, možemo da završimo posle sa tim, gde je stranica bujanovačkih i stranici još nekih medija stvarno postali surogat platformi koju ti mediji načelno imaju. Ili vidiš takve neke pomake u malim mestima? Ja sam video par, recimo, u Vojvodini, gde ljudi bukvalno imaju Facebook stranicu koja preraste u običan fan page i postane medij. Jel se susrećete s takvim situacijama? Da, mislim, smo baš snimali jedno udruženje, koleginice tu iz Indije, čini mi se, ovaj, da su oni imali, možda sam pogrešila, da su, da, od Facebook stranice napravili su servis građana i šta god da se napiše na toj stranici, to se vrlo brzo reši. Sad, koliko je to komercijalno, to je pitanje. Što se tiče te komercijalne delatnosti, ja sam radila i na televiziji i
mislim da televizije i dalje mogu da zarađuju od reklama i lokalne televizije, čak zbog ciljne publike. Ovaj, ako su njima ciljna publika penzioneri, naravno će neki lokalni market tu da se reklamira. Možda kada bi ti preduzetnici shvatili koliki je zapravo uticaj lokalnih medija u smislu broja, šera, lajkova, ovaj, računam da za neko vreme tu treba da se otvori i da i oni reše da se tako reklamiraju. Što se tiče opet manjih medija produkcije imaju dobru stranu. Ako su dobri, oni mogu da imaju komercijalnu delatnost, da snimaju promo vide, da fotografišu, tako da u tom smislu to mogu da rade. A što se tiče tih, da kažem, udruženja koje deluju uglavnom preko mreža, nisam sigurna da mogu da zarađuju toga. Možda eventualno neki oglas, pa da se to plati, ali koliko to košta, to je pitanje. YouTube jeste dobar način da ko ima mnogo ovih followera pa da može da zaradi, ali nisam sigurna da neki lokalni mediji mogu tako da dođe do toga. Još jednu mini temu pre nego što možda pređemo na pitanja publike, a koji ostane još publike, a to je ta vidljivost lokalnih medija na nivou koji nije samo lokalan. Odnosno, ja se sećam u to neko moje vreme, mi smo sarađivali blisko sa upravo sa Južnim vestima i sa, bilo je tu, ne znam, Prokuplje na dlanu, neki mali mediji koji su direktno sarađivali s 92-kom i koji su nama bili ta, rekao sam, suroga dopisništva. Meni deluje da sad to ne postoji ili se ne održava ili ne postoji interes. Evo možda Jovan, kako možete vi, Kragujevac, dosta važan centar u Srbiji, ja bih rekao, i sad, evo, imali smo ovu priču oko Zastave. Meni je logičnije da vi izađete i budete, ajde kažem, komentator tih događaja, a ne da dolazi kombi iz Beograda i dovodi ekipu i to, pa da oni pričaju sa ljudima. Gde se tu izgubilo, odnosno šta tu fali da lokalni mediji budu prepoznatljiviji, možda i održiviji na tom nekom nacionalnom nivou? Šta su neki razlozi? Pa evo, mi smo sa nedeljnikom Vreme imali saradnju baš povodom Fijata. Znači, Glas Šumadije je pisao tekstove za nedeljnik Vreme, ali postoji nešto, dnevnici pokušavaju, zapravo možda pokušavam da budem politički korektna. moguće je da, pošto lokalne samouprave raspisuju konkurse za projektno sufinansiranje, dnevnici iz Beograda formiraju sad lokalne strane, formiraju lokalna dopisništva i učestvuju na tim konkursima, tako da na neki način postaju i konkurencija lokalnim medijima. Tako da nema, možda je malo taj, mi recimo u Kragujevcu sarađujemo sa svim dopisnicima, mi razmenjujemo informacije, recimo sad kad je bio protest poljoprivrednika, niko nema, nemaju svi automobile, nemaju svi kamere, mi pozajmljujemo jedni drugima automobile, kamere, razmenjujemo informacije i eto, to je ta vrsta saradnje, ali nema, sem sa nedeljnikom Vreme, nemamo, da kažem tako, institucionalnu saradnju kao Glas Šumadije. Eto, imam još 2 minuta, pa ja volim da budem u terminu. Ne znam da li neko možda ima pitanje iz publike. Petkoviću, ti moraš da pomogneš ako se niko ne javi. Za mene ili za moje goste, eto, mogu tako da kažem. Među govornicima imam 2 člana izvršnog odbora. Teško mi je da kažem da se s nekim stvarima ne slažem, ali to je baš prednost nezavisnog udruženja novinara Srbije i opšte ljudi slobodnih u ovoj zemlji. I opšte to moje neslaganje nema izvorište u nekom, tako da kažem, neznanju ili prethodnoj istoriji mojih saboraca i saborkinja iz nezavisnog udruženja novina Srbije, nego je u pitanju prilagođavanje okolnostima u kojima živimo. One su, zašto da krijemo, odvratne u većem delu dana, ali mi se svi lično trudimo i ovako kolektivno da naše živote ulepšamo, pa da se družimo i da imamo pozitivne emocije i energije da prevladamo ove sve ludosti koje nas prate, koje stariji, ja mislim od 88. ali neko ko je mlađi, on kad je zapatio ovo vreme ludosti, jel tako?
ja hoću da iskoristim više od ova dva minuta. To će mi Petko dozvoliti. Da. Izvini, Pavle. Da. Vranjske, Nezavisna svetlost iz Kragujevca, Južne vesti, svi oni su se etablirali u svojim sredinama zbog toga što su radili neke stvari koje nisu uobičajene u našem društvu. Kad kažemo uobičajene, to ne znači da su one normalne, nego mislim da mi svi i ja, počev od sebe, podležemo atmosferi i utisku u društvu u kojem živimo i zbog toga se prilagođavamo. Sve vreme. Neko manje, neko više. I ono što proizilazi iz te istorije vranjskih nezavisnih svetlosti i južnih vesti i to je činjenica da ako neko napiše o nekom NN, nije bitno ko je, iz naše sredine, licu koji je Srbin, patriota, ratnik sa Kosova, junak odavde i odande, da je kriminalac, da on uzurpira neki javni prostor, da muči svoje sugrađane, taj sa mnogo lakoće razvlači direktora zelenila ili vodovode i kanalizacije. Znači, moje poenta je da ja razumem što vi pričate i u kontekstu današnjeg vremena, ako vi to što pričate je novinarstvo, onda mi gubimo našu ulogu. Onda Facebook stranice i ovi ljudi koji rade to amaterski sve mogu to isto da obave, mesto nas. Ali oni neće pisati kao ti, Nikola, o nekim džilkošima iz Vranja koji su uzurpirali vlast, koji su bili naoružani, koji su tog Vukašina, sad ga pominjem zato što nešto Ivan Ivanović je ponovo poludeo pa napada Vukašina, oterali iz tog grada. Znači, u tome je poenta. Ako imamo ljude u svakom gradu koji će o zlikovcima pisati da su zlikovci, pa za njih je ova mala funjara iz nekog zelenila ili taj što vara na ne znam čemu, ili da mu ja udovoljavam, da mu snimam zabavište i sportske događaje, nameštene utakmice. Poenta je u tome što su svi ti mediji i moje kikinske u 90-im imali i najbolji hroniku i najbolju sportsku redakciju. To se podrazumeva. To nije uopšte pitanje. Znači, mi se bavimo svojim poslom, ali u nenormalnom društvu mi moramo da se iskažemo zašto smo drugačiji. A drugačiji smo zato što kažemo idiotima da su idioti. Zato što kažemo lopovima da su lopovi. I onda se vraćamo na vrednosti. Znači, mi ne možemo da jurimo tržišnu utakmicu u društvu koja nije zasnovana na tržištu. Sada danas pričamo o Bloombergu. Bloomberg u Srbiji, šta znače te brojke ispod ekrana koje znače nekom u Nemačkoj, Holandiji, Americi, zato što on prati tržište, zato što zavisi od njega, zato što zna da zbog nekog nevremena će pasti cena pamuka ili ovde kod nas pšenice. Ovde to ništa ne znači, znači to je maska. Ovde Bloomberg je maska zato što sve je u privredi i to se odlučuje na jednom mestu i ovaj kaže vi ćete dobiti toliko para, ti ćeš biti biznismen zato što za mene kradeš, ubijaš, jer mi imamo ubice ovde 50 km odavde, koje je ovaj pre dva dana abolira da su oni Srbi. Ko napiše u Kosovskoj Mitrovici da je taj ubica Olivera Ivanovića, a ne patriota i privrednik, taj je novinar. A ne onaj koji kaže, ova kanta je prepuna smeće. Pa naravno, to ću ja reći i ovom komši i ovome, mom komši i drugom koji je šef u komunalnom preduzeću. Idi bre čoveče, radi svoj posao, dobiješ 100.000, ne znaš da očistiš kontejner. To je normalna stvar.
A vi svi se bavite novinarstvom i imate ime zbog toga što ste rekli nešto u svojoj sredini što niko drugi nije rekao. A ne zašto ste snimili trg tamo. Ja razumem tebe, Nikola. Ja te potpuno razumem. I ja isto imam te slabosti. Sada kad hoću da kažem kontekst, prošle nedelje sam posvetio nedelju čitanju knjige, nisam stigao, izvinjavam se Ivanu Ivanjiju, koji je 1956. Vi tada vidite da postoje ljudi koji imaju dobre namere, ali su u tom trenutku pogrešili koordinate. Želili su da zadrže svoje dobre namere i sve ono što osjećaju, a istovremeno da povlađuju trenutku, pa su prevideli da je neko tamo klao ljude, ne znam nije šta. Mi danas ne možemo da ocenjujemo naše vreme, ali ja zato što 90 i neke godine radim u ovom poslu, imam neko već dugo iskustvo i mogu da kažem da ovo zlo koje se ponavlja i koje traje ovde, zahteva od nas i to da se prilagođavamo, da podižemo standarde, da učimo decu šta je novinarstvo, šta je vest, šta su osnovne teme, šta je ono što je naš život u maloj sredini čini boljim i lepšim i šta je ono što je normalno. Ali isto tako da ih učimo zašto je bitno biti novinar, da to je etika i odgovornost prema svim ovim lopovima, idiotima koji žive oko nas sve vreme. Apsolutno, apsolutno. To što kažeš, znači, sve stoji, ali kako da neko u, ne znam, u Malenoj Banjskoj kraj Kosova piše o nekom problemu koji se, prosto, mi smo lokalni mediji i mi imamo, ne znam, imamo svakog dana, pričam za Bujanovačke, mi imamo priču gdje, ne znam, zamenik predsjednika opštine istovremeno vlasnika Fića, istovremeno dužan pola miliona za komunalije. I to pročita 2,5-3 hiljade ljudi. A neku glupu priču pročita 7 hiljada ljudi. Mi ne možemo da se bavimo vladavinom Aleksandra Vučića u Bujanovcu. Apsolutno ne možemo, jer to nedopustivo sa nekog novinarskog stanovišta, nedopustivo. Šta da mi pišemo o masovnim grobnicama, o čemu mislim da pišemo mi. Apsolutno to je, nema smisla jednostavno. Mislim, uloga lokalnih medija jeste da, ne, apsolutno je uloga lokalnih medija da lokalne ljude informiše onome što se dešava kod njih. A drugi je problem, zašto to, ne znam, sam ja pitao malo pre Pavla, zašto ne postoje lokalni mediji u Beogradu? Znači, treba u Beogradu postoje 50 lokalnih medija. Zašto ne postoji, ne znam gde. Ali mislim da ako postoji taj neki kodeks po kome mi izveštavamo čak o tim kanalizacijama, o vodovodima, o kontejnerima, kako ih nazoveš, glupostima, ali izveštavamo po nekom kodekstu koji smo svi mi negde usvojili. Mislim da je ovo prvo što je Željko rekao sve, apsolutno ima i smisla i da je ovaj Nikolin odgovor. Ja bih samo, eto, da dodam, pa možda preselim ovu diskusiju na margine skupa, pošto je i Nikola na početku rekao da je to negde cilj, ta i nikotinski ovisnici, tako je. Ja mislim da se, opet malo privatizujem, ja mislim da se ne podrazumeva više to što ti kaže. Ne podrazumeva se ni ova prva stvar koja je svakako važnija, ovo što si rekao, a to je da se stvari nazivaju pravim imenom, ali mislim da se u celom ovom čitavo, ovoj ujdurmi posljednjih 10-20 godina, osim što se izgubilo ovo važnije, da se izgubilo i ovo manje važno, a nažalost vreme nas gazi i ne dozvoljava da jedno bez drugog, mislim da si tu potpuno u pravu, jedno bez drugoga ne mogu. I besmisleno je pisati da je samo pukla cev i ja mislim da Niđo ni ne piše samo o tome i pretpostavljam da ne ideš u tom pravcu. Ali mislim da, zato volim ovaj skup jer malo nekako skinemo malo i rukavice i ne pričamo samo ovde suštinski o lokalnim medijima, nego aj kažemo o tim nekim ispravnim medijima. Ja nikad nisam bio neki dobar novinar, niti pisao neke velike priče, ali mislim da sam bio, ajde kažem, solidan uredničić. Tu negde, zašto ja insistiram na tom balansu, i to se kači baš dobro na tu tvoju priču.
Znači, da, kazati da je đubre onaj koji je đubre ili da je kriminalac i istovremeno naterati ljude da koji ne bi to videli i ne bi pročitali, pričamo o nekim drugim stvarima. Mislim da smo se na to i zakačili tokom ovog razgovora. Ali, pošto ja sam čovjek koji ne voli da probija rokove, hvala vam na, i Nikola će sad uzeti mikrofon i da pričaš 10 minuta, da vam se zahvalim svima na pažnji, Željku na intervenciji i u ime domaćina, što malo preuzimam iako mi niko nije dao tu dozvolu, eto, pozivam vas da ostanete na koktelu i da se družimo i dalje i pričamo. Eto, hvala. Pitate još nešto ako vas zaminam.